Dakle, da pokušam da napravim kratak video kako možemo da merimo FM devijaciju sa štapom i kanapom, to jest sa nekakvim SDR-om. Ovde koristim direktno radio, mada može da bude i RTL SDR, takođe isti princip u potpunosti, i korišćenje malo matematike. Či ima nešto što se zove način merenja devijacije korišćenjem 0 Pesselove funkcije. Tu imate tonu članaka na internetu i tako dalje. Ono što je važno je imamo određene formule koje ćemo da koristimo. Dakle, kod FM imamo nešto što se zove indeks modulacije, koji je veza između devijacije i maksimalne frekvencije modulišućeg signala. Ta Besselova funkcija ima nule na određenim vrednostima indeksa modulacija, kao što su 2,405, 5,520, 8,654 i tako dalje. Na internetu mogu se naći razne tabele na tu temu. Tako da ono što je važno je da imamo taj jedan magični broj koji zapišemo. Onda pokušavamo da vidimo kako se mi ovo stvorimo. Znači, kako to možemo da uradimo? Naprimjer, možemo da kažemo na širokoj devijaciji kod FM predajnika, ovih naših statokivoki i tako to, očekujemo da je devijacija negdje među 4 i 5 kHz. Ne mora da bude tu, može da bude čak i manje, ali za početak. I onda kažemo kolika je nama modulišuća frekvencija. Aha, znači 5 kHz kroz 2,405 dobijemo 2,079 Hz, ili sa druge strane 4 kHz podelimo, dobijemo 1,662 otprilike. I sad zašto nam je ovo važno? Zbog toga što nam ovo otprilike daje opseg audio tonova kojima možemo da pokušamo da pobudimo naš predajnik da vidimo kolika je devijacija. Kod uskog opet imamo sad neke tu opcije. Znači, očekujemo između 2 i 3, može da bude čak i manje od 2. Kod nekih radija, pogotovo kod CB stanica sa FM-om fabričkim, opet imamo 2 kroz 2,405 i u stvari 3 kroz 2,405, 2 kroz 2,405 dobijemo vrednosti. Ono što sam ja ovdje isto uradio je izračunao za 3 kHz, kako to izgleda. I onda ide sljedeći deo priče, koji je sad malo nezgodan. Ja sam ovdje malo varao, pa skratio priču. Međutim, trebamo da imamo radio, kao što je na primjer ovaj, i trebamo u njega da dovedemo taj naš audio signal. Znači, to možemo da uradimo putem nekog kabla, koji ćemo da zabodemo u ulaza mikrofon i da onda generišemo zvuk, ili da prislonimo mobilni telefon koji generiše zvuk uz mikrofon radija ili tako nešto. Sve ima svoje prednosti i mane. Zbog toga je sad taj malo onako škakljiv postupak. I šta ćemo sad uraditi? Znači, kod ovog radija imamo ovdje kabel koji je uključen u kompjuter. On ima internu zvučnu karticu. Na mom se računaru detektuje kao zvučna kartica. Ja mogu direktno da pustim ton u njega. On je u modu za FM podatke, što znači da će on iz kompjutera da prihvati zvuk i da ga emituje kao ulaz u njegov FM modulator. Tako da ja sad mogu da utastujem radio, na primjer ovako, i mogu, kako se zove, da onda pustim u njega ton. To ćemo sad upravo da uradimo. Sad, kako ćemo da generišemo taj ton? Ja sam za ovu demonstraciju koristio dva programa. Ima ovaj NCH ton generator, koji je zgodan, ali mi se baš ne sviđa, uskoro ćemo vidjeti zašto. I ima Audacity, koji je čuveni program za generisanje audio signala, koji mi se sviđa, ali je nezgodan za upotrebu. Tako da sad malo pogledamo šta ovdje imamo. Znači, da se vratimo na ovu tabelu, ja sad očekujem da će meni tu signal biti negdje između 2,079 i 1,662 Hz. Tako da sad mogu da stavim ovdje ton otprilike. Naprimjer, znači, to je 1,5 kHz, znači nešto otprilike recimo ovdje ovako. I sad ovdje, nisam da li ja mogu ovo da zoomiram malo, može. Znači ja sad ovdje mogu da očitam desno koju frekvenciju sam podesio i mogu također da ovdje kliknem na ekranu na tu frekvenciju. I sad da vidimo da li si ja zapisao rezultat merenja, ili ću morati da ga ponovim, samo sekund. Znači, meni je bilo 1,770. Znači, ja sad neću puno da varam, smanjit ću frekvenciju ovdje na 1600.
Ono što je zgodno kod ovog programa je što kada vredim točkić miša na polju za frekvenciju mogu da okrećem frekvenciju direktno, to jeste nameštam, samo da pokušam još malo da zoomiram na to. Znači ja sad ovde vredim točkić miša, to mi se zgodna komanda i sad se recimo na 1600 i nešto herca, 1690, ćemo da ovo malo vratimo nazad i sad ću da pustim ton. Sad nećemo ništa jer još uvijek nisam utastovao stanicu, ali ćemo i to da uradimo. Utastovao sam stanicu i sad kada pogledamo prvo spektar signala, vidimo ovde nešto. Znači ovo je spektar signala i sad imamo više nosilaca. Sad imaju formule u koje neću da ulazim kako se svaki od tih nosilaca računa i tako dalje. Time se nisam toliko puno bavio, međutim, zanimljiv je ovaj centralni. Jer mi sad, kada bih sredio autofokus, kako se zove bi bilo dobro, dakle, fokusirat ćemo se sad na ovaj srednji nosilac i nameštat ćemo frekvenciju dok se on ne smanji. Ču ovaj program da žlost malo ovako cakće. Samo ako ja sad ovde ovo odzumiram da može se lakše vidi. Znači, znači, van ovih smetnji koje se javljaju, možemo da vidimo da amplituda ovog centralnog šiljka se pomera malo gore-dole. Sada se smanjuje i sada ako pokušam da dovedem na 1770, što kažu moje beleške, je to nekakav minimum njene amplitude. Sada možemo oko toga se malo krećemo u krug. Dobro. Ćemo da zaustavim, da otrasnem stanicu i da ovdje generišem u Audacity-u chirp, znači to je progresija u suštini, koja počinje recimo od 1750 do 1800 Hz, na primjer. Generisat ću ton, opet sam u postavljeni podisiju tako da to ide u ovaj naš audio izlaz. Pustim ovde, sad ću da uključim ton na stanici. I sad gledamo ovo ovde. U jednom trenutku, mogli smo malo često vidimo, je ovaj srednji nosilac skoro nestao. Opada, opada, opada i evo sad je nestao. Znači to je tačka na koju imamo, koju tražimo. Znači ovde malo da raširim ekran. Čisto da se lakše vidi. Znači čekamo. I opet čekamo da se pojavi ova tačka kada je nosilac nestao. Evo je. Znači sad je došla i prošla. Da ovo zaustavim i da otestujem. Sad se vraćamo nazad u matematiku. Znači, šta smo tu imali? Imali smo sad ovu ovde formulu, kada je malo tabamo, vidimo da je, znači sad, šta je šta? Znači, ovo delta F0 je devijacija, Fm je maksimalna frekvencija modulišućeg signala, znači imamo vrednost Ma, imamo vrednost modulišućeg signala 1770 Hz u ovom slučaju, sada gledamo kolika je devijacija. Kada to ubacimo u digitron, znači imamo nešto tipa, sada evo profesionalni video, se ne bi imalo ovakve gluposti, ali znači 2,405 puta 1770, to je 4,25 kHz je nama devijacija kod ovog radija. Znači kada vratim se ovde nazad dobijem 4,25 kHz u wide podešavanju. Sada bismo isto to mogli da uradimo i za narrow. Međutim, problem koji često može da se pojavi, koji ću upravo demonstrirati, je da je ponekad jako teško naći tu nulu. Znači ovde za wide je bilo lako. Sada ću da prebacim radio u užu modulaciju. To se kod ovog ICOM-a radi tako što se promeni u FM-u. Filtar, inače za SSB je drugačije, ali ovdje sad imamo ovakvu mogućnost i sad ću upotrebiti
Ovo je opet dole opseg, zato što sam malo varao i pre ovog videa sam izračunao vrednosti. I pokušat ćemo sa frekvencijama od recimo 370 do 390 Hz. Opet ćemo to da generišemo u Audacity-u. Ovo, znači sada se pred toga vratimo, pošto sad, ako neko ne zna kako se radi, opet kao kod široke, podelimo ovo sa ovim. Znači, očekivanu devijaciju sa ovim indeksom modulacije s jedne strane, sa druge strane dobijemo vrednosti između kojih pokušavamo da uradimo naše merenje i onda ručno nabadamo dok ne ubodemo tačku da se ovo desi. Pošto sam ja to već uradio, a ovaj video traje već jako dugo, da ja sad tu ne gnjavim, generisat ću direktno te vrednosti koje smo imali. Znači, chirp, i idemo ovde od recimo 370 do 390 Hz. I sad ćemo da se nadamo da će ovo da radi i da ja ovo nisam zasnuo. Puštamo ton, ne čuje se zato što nisam ovo radio. I naravno sada kada hoću da demonstriram, onda ne radi. Jeli? Ali ako ga sad generišem ovde, samo sekund. Znači ovo mi je bilo... Aha, možda je bio ovaj drugi. Da, pogrešno beleške 370. Ovo ću stavimo 360. E, ovo izgleda bolje. Čak obratimo pažnju sad na ono što se ovdje dešava. Znači ovo će da opadne. Evo ga, samo što nije. I vrlo brzo počinje da skače opet. I to je nešto što se ponekad dešava u takvim situacijama. I naravno, ono što još imamo je da ovo zavisi od jačine tona. Tako da, ako menjamo ton, možemo da... Ako menjamo jačinu tona, možemo da imamo probleme sa merenjem. Naprimjer, ako ja sad u ovom drugom programu postavim na... gde sam dobio 380 vrednost, znači idemo ovde... 360... Kažemo play... I sad ovde ću da zoomiram. Sad vidimo da imamo ove smetnje od programa, ali da je ovaj nosilac skoro nikakav na ovoj jačini zvuka koju koristimo. Ako ja sad to promenim, pošto imamo ovde samo malo uveličam, znači imamo mogućnost da menjamo jačinu zvuka preko ove ovde linije. Znači ako ja sad to malo promenim, ćemo da vidimo kako će se i ovo ovde vrednost u stvari menja. I... Znači evo ga. Ovaj minimum u suštini, ćemo opet da ga izgubimo. Kada pojačam. Tako da, u nekim situacijama može se desiti da je taj minimum jako teško izmeriti. I sad kada iskoristimo matematiku, opet vidjet ćemo da, ako stavim ja recimo ovih 384 kHz opet, znači, zoomiramo da vidimo digitrona. 384 puta šta? 5.520 imamo oko 2,12 kHz devijaciju. I to je kako smo pokušali da odokativno izmerimo devijaciju na ovom radiju. I naravno, kolika je konkretno, zavisi tačno od jačine audio signala, tako da trebamo da pokušamo da simuliramo da taj audio signal sa kojim ovo pokrećemo otprilike liči na audio signalu koji ćemo koristiti kada govorimo. Inače, za ovo nam, sam ja ovde koristio jedan radio, zato što on prikazuje spektar signala koji emituje. Možemo takođe koristiti RTL SDR prijemnik i neki od programa da vidimo spektar, znači glavno je da se vidi spektar signala, kao što sam ga malo čas prikazivao. A
ovako napredan radio, sad to nije važan, znači može preko RTL SDR-a, samo što je važno je da se što više, da podesimo prikaz spektra tako da što detaljnije vidimo linije i da što više zoomiramo tako da možemo tačno da vidimo moment kada ovaj srednji nosilac padne na nulu.